Kompanija Forma Ideale je regionalni lider u industriji nameštaja sa preko 1700 zaposlenih. Najveći su srpski izvoznik nameštaja, a svoje proizvode izvozu u 35 zemalja sveta na 4 kontinenta. Sedište kompanije u Kragujevcu imaju razgranatu prodajnu mrežu širom Srbije sa 35 salona u više od 30 gradova. Među njima je danas i Pirot, a svečano otvaranje salona u naselju ATP izazvalo je ogromno interesovanje. Veliko je zaista interesovanje, kao što možete vidjeti. Dugo se iščekivao dolazak Forme u Pirot. Mi smo se evo potrudili da pred kraj 2018. godine ipak konačno otvorimo salon. On se prostire na 1600 kvadrata u dve etaže. U njemu je izložen kompletan asortiman pločastog i tapacirano nameštaj naše kompanije. Građani Pirota i okoline su dobro upoznati sa tim šta kompanija Forma Ideale nudi i kad je nameštaj u pitanju i kad su usluge montaže i isporuke u pitanju i naravno ono što je najvažnije, kakva je akcijska i cenovna politika naše kompanije koja se trudi da u svakom trenutku ono što nudi bude dostupno najvećem broju građana. Kao što rekao, salon je smešten u naselju ATP, ovde na 1600 kvadrata pored Rode i Maxija. Ovo je jedna zona koja je mislim sasvim pristupačna i za pristup autom, za porodične posete i ono što opet kažem je jako, jako važno, to je da je interesovanje, kao što možete vidjeti, jako veliko. Naša kompanija je poslala već duže 22 godine na teritoriji Srbije i ovo je naš prvi salon. Naš nameštaj je ranije bio dostupan u Pirotu, međutim ovo je prvi salon Forma Ideale i od danas u Pirotskom okrugu ovo će biti jedino mesto gde će biti izložen nameštaj Forma Ideale. Svim zainteresovanim kupcima na raspolaganju je kompletna ponuda pločastog i tapaciranog nameštaja kompanije kao i sortiman iz partnerskog programa. Svečano otvaranje salona prati akcije za idealne momente u vašem domu, kao i novogodišnje super akcije koje donose popusti do 50%. U salonu Forma Ideale u Pirotu, koji se prostire na 1600 metara kvadratnih, zaposleno je trenutno 15 radnika. Salon je u ulici Stevana Sremca bez broja. Otvoren je radnim danima od 8 do 21 sat, subotom od 8 do 20 sati, a povodom otvaranja sutra će raditi ekskluzivno od 10 do 18 sati.